Ako se bavite dunjama ili ako planirate da se bavite dunjama, bilo bi dobro da saslušate što ovaj čovek, Srba Josijević iz Jagodine, ima da vam kaže, jer neke od stvari koje će reći neće biti prijatne i možda neko može da njegove stavove doživi i kao uvredu, pogotovo stručna javnost što se tiče zaštite bilja i voća u Srbiji, ali kako god ko doživo, Josijević ima pravo da iznese svoje stavove, od kojih su neki pomalo kontroverzni, ali kako on tvrdi, isprobani su u praksi i sada da, nekome se neće dopasti, ali ako neko smatra da nije u pravu, slobodno može da dođe u studiju i da ga demantuje, a vala bit ćete kako ovdje u prilogu koji sledi ispaljenih strelica prema kompletnoj proizvodnji dunje u Srbiji. Jer je pitanje šta mi to radimo i gde to grešimo. Dakle, prva stvar, mi smo često govorili o modernom stranom sortimentu u Srbiji, pa o raznim varijantama kalemljenja i sličnom, ali Srba Josijević, koji inače ima i skoro hektar šampiona, kaže da je kao rakijska sorta sve ostalo besmisleno sem leskovačke, na kojoj on insistira. Da je dobra za rakiju, Bugari bi imali najbolju dunjevče, tako? Tako je. Ili možda Portugalci. Ja sam čuo Grcima, on čak kaže otvoreno. Oni sade dunju Smirna, to je iz Izmira, iz Turske, znači, pošto Grčka ranije, Izmir je bio grčki, ta sorta, i oni kažu, kaže kakva rakija. Mi to, ja njima nosim rakiju našu, dunju. I on zna čovjek. I kaže, Bugari, pa imam drugare, prijatelje poslovne iz Sofije, oni meni donesu njihovu lozu, a oni kad naš sudnima kre kod nas nema, to se ne pravi tamo. Ima simulacija, da kažem nešto, pa i kod nas ima simulacija. Kod nas, otprilike moja neka procena, 90% je falsifikat dunje. Jel, pa prosto, uzmite koliko se uvozi aroma dunje u Srbiji i sve ćemo znati, zbog čega. Pa retko ko zna koja je prava aroma dunje. Ovo nema aromu, Hemu šampion nema aromu, a zato je samo Leskovac ima. Dalje, ta aroma koja se uvozi, ona je veštačka. I to je, znači, onaj koji se dobro razume u rakije, on zna. Meni je najveći gušt, kad mi neko ko se razume, kaže, ovo je prirodna. Nema, ne miriše. Kad mi čim mi kaže da miriše, znam da to nije to. Jer dunje ne služi za parfemisanje, nego za uživanje za ukus. Ali šta je kod leskovačke dunje zapravo najveći problem? Zašto svako zebe kada treba ili kada razmišlja da podigne dunjar pod leskovačkom? Naravno, to je Ervinija. Josijević je pod jedan razigniran stepenom gluposti i lažima i glasinama od kojih su neke plasirane od strane onoga što bi moglo da se nazove stručna javnost, zapravo posle 10 godina smatra da je konačno uspeo da razluči šta su to gomile gluposti, a šta je to samo priča i šta je to realnost i istina kada dođe do Ervinije. Ipak ono što razočarava je to što on smatra zapravo u celoj ovoj Srbiji sa svim tim institutima, profesorima koje društvo plaća, nema niko ko bi mogao da o Erveniji da valjanu informaciju, a šta je tek s inženjerima, stručnim službama, apotekarima, gomila stvari koje se prodaju i to misterizno kao na crno, kao navodni lek. Protiv Ervinije su zapravo gluposti. S druge strane, ono što je tako reći nije ni predviđeno za Erviniju, to zapravo radi. I tu sada, naravno, možemo da pričamo o registracijama tamte vamte, po znacima navoda, što bi rekao narod, ali u praksi ovo je situacija što se tiče struke po njemu. Ma da vam kažem nešto. Znači, vaše... Iskustvo. Da vam kažem nešto. Jedino što se kaže iole suzbija kao preparat. To je Fostonik ili Fosko. Ne. To je naš komercijalni naziv za taj preparat koji pokazuje izvesne rezultate. Međutim... To je kao što pričaju, ja mi pričam da potopim koprive. Taj što je prsko, nije važno ime, on je imao, ja sam bio kod njega i on prsko prve dve godine. Kajem, prijatelju, ti treću godinu ovdje neće da imaš ništa. Prešao sam se, četvrte godine sve je bilo kao u tešku jesen, sve je propalo. Znači, dalje, streptomicin. Kad mi neki stručnjak meni objasnio da to ima, ne stručnjaci opšteg profila, nego stručnjak iz branše zaštite voća, i da mi kaže to je to, ja bi to prihvatio. Ja bi to sigurno prihvatio, jer ja slušam struku. Međutim, činjenica, mi u Srbiji nemamo stručnjaka za dunju. Tvrdim i potpisujem da nemamo. To što čitaju, da vam kažem nešto, mislim, mi nemamo zašta katedra za voćarstvo. Čemu služi Čačak, čemu služi instituti, čemu služi? Nema to potrebe. Meni je najveći uspeh kad dođu ljudi, obiđu celu Srbiju, a recimo dođu iz Crne Gore, iz Hrvatske, iz Republike Srpske, iz Federacije, dođu
Albanci iz Kosova. I pitaju. I ja nemam nikakav taj problem da pokažem. To treba da se uradi, to treba, vi prihvatite kako hoćete. I to je osnovno. Ja znam da ću za mnogim da brknem oko. Ja nisam sujetan i ja kad nešto ne znam svoje istorije, znam da pitam. I znam nešto da istražim. Međutim, ne razumijem, zaista ne razumijem. Ja sam u mojoj branši gde sam akademski obrazovan i dan danas se obrazujem. Međutim, oni ko što su zatvorili udžbenik na fakultetu pre 30 godina, sad mi drže predavanja gde su se... Zatvorili, oni pišu udžbenike. No, da, oni pišu, pa održaju kurseve. Pa oni na tom istom fakultetu su degradirali katedru za žestoka alkoholna pića. I sad, ja nemam kompleks da čujem pametnijeg od sebe za struku. Ali imate, oni su napravili od toga industriju. Ja tu zovem kalemarski kurs. Pa ja sam htio da idem u kalemarski šubi, u Trsteniku i kod njih u Veliku da ne učim. Oni su formirali kao da nauče kako se pravi rakija na četiri nedelje da slušam vikend predavanja. Pa znate šta se uči, to se i onaj što uči da udara bloke, duže uči nego što oni uče to. I šta nauče? I to je dok smo mi došli. Da vam kažem nešto, ja proizvodim rakiju, međutim više rakiju ne dajem na takmičenju u Srbiji. Zbog čega? Pa da vam kažem, to je kao izobra pasa svih rasa. Pa to je došlo u toliko deplasiranu situaciju. Meni je dovoljno gde sam pobedio, Zagreb, relevantna. Osto iskreno da kažem, ne mogu da stigam druge obaveze, jer imam druge obaveze i u poslu i privatno. Ostala je Moskva, Brisel i London. To priznam. Inače ovo svake nedelje neko organizuje. To je kao ono deca kad igraju karate, pa svake nedelje gostuju i delaju neke medalje, neke pločice. Čemu to služi? Ja više volim i to radim, da svake godine kad ispečem rakiju, to pošaljem relevantnim laboratorijama, da mi daju parametre. Šta će meni neko koji se napio tog dana tako, da mi kaže da li je dobra ili moja loša rakija? Mene to ne interesuje. Senzualno ocenjivanje naših lokalnih, takozvanih, stručnjaka za rakije, meni interese. Mene, ja sam inženjer i tehničar koji traži reference. Ja hoću cifru, hoću broj. Kaži ti meni to u brojke, šta to znači? Pa ja vidim da je rakija bistra, tako. Ja vidim rakija miriše. I ti kažeš, dobre. Kako će taj koji je u komisiji, a taj mu je profesor, da kaže da rakija nije dobra, a on ga gleda, on kaže dobra. Je li tako? A u Zagrebu nije bilo tako. U Zagrebu je bila zatvorena sobica, dobiješ uzorak, ne možeš niko da ga vidiš i naravno, i ta priča, može da se očekuje između 30 i 40 uzoraka dnevno. Pa zamislite, kad on proba danas 200 rakije, ne mora da proba, sam da pomiriše. Od 200 rakije, sada vam ne preračunavam u promilima koliko to alkohola, što ne izmeri sebi krv kad proba rakiju i na kraju. Inače, to je toliko deplasirano u Srbiji, ocenjivanje rakije, da to... Kao na vašar, verite. Kao na vašar. Na kraju, šta u stvari stvarno radi, šta je rešenje za Erveniju? Ključna stvar je, kako smatrao Sijević, prosto odstranjivanje zaraženih grana. Praktično stalna rezidba, otuda i ova gomila grana koju vidite, ali dakle, jedna stvar vuče drugu. Da biste rezidbom se izborili protiv Ervenije, morate da imate uzgojni oblik koji to može da izdrži. Gomila grana koju vidite je od toga, rezidba dunje u ovom voćaku se praktično nikad ne završava. Prosto ako želite da imate i održite leskovačku, morate da budete spremni na ovo. E, vidite, Volsko i to još da. Vidite sad nešto. Činjenica, klimatski uslovi se menjaju. Dešava se to što nam se dešava. Tu nisam, to je, samo da nastavim to gdje smo rekli za Erviniju. Činjenica da se tu dešava, da mora, to je higijena. Tu mora da se održava higijena voćnjaka. Pojavio se ona. Pojavio se. Tu mora biti surov i ne može sam jednom da se oraže. Mora pet, koliko god treba. Sedam puta, šest puta. I ja sam... To izbacio. Ima tu gde sam je obeležavao kao sumljiva, potencijalno sumljiva lica. Međutim, evo ja sad kad prođemo tamo gde smo očistili, gde smo dobro očistili. I tu treba biti krvnik u rezanju. Kao u tuđe kad reš. Znači, to se čisti. Ja sam ponosan na voćnjak što je u ovakvom stanju i u ovakvoj kondiciji. Da nije u ovakvoj kondiciji, ja sad ove godine zakačio ga, kažem, i dva puta grad, i braz, i sve. I ja sam znao da nema jednu dunju. Samo što sam ga držao. Znači, rezanje krvnički grančići koji su pogođeni. A koliko ste rekli prskanje s ovim foskom ili kako se zove? Po otprilike dva do tri puta taj foskova. A šta je bitno? Bitno je u cvetu. Erveniju se pojavlja u cvetu. Nemoj da se zanosimo. Ovo stvar što se ono pojavlja, to je sve manifestacija onog što je ušlo kroz cvet u maju mesecu.
To je tada, a tada je bila takva vremenska uslov kao da smo u Kalkuti u Bombaju. U Bombaju ne raste dunja, tako. I džabe što sam ja hvatao prskanje sve tačno na, u dan, džabe nije moglo, jer su tako, takvi uslovi bili ne samo kod mene ovde, nego na teritoriji cele Srbije. Ti su uslovi, dalje, šta sam primetio? U mlađim zasadima je bilo manje rvinije. Zbog čega? Zbog to što je bilo manje cvetova. U starim zasadima je bio ogroman broj cvetova, veća mogućnost zaraze. I jeste. Ona koja ima u trećoj, petoj godini, nije bila rvinija. Međutim, što je prednost kad je stari voćnjak? Prednost kod starog voćnjaka je da imaš mogućnosti da čistiš grane. Tu se sad pokazuje još jedan moment, svejedno smo pričali o tome, na početku, uzgojni oblik. Zbog čega vitko vretenilo ili piramida, a ne vaza. Pa kako? Ja mogu da skinem sad ceo sprat, tako? Ako uhvati rvina, do sprata. Šta će onaj nesveznik da radi ako mu uhvati jednu trećinu neće, ili dve trećine, ona će da se nasloni na drugu stranu. Ili čak, i u krajnjem slučaju mogu da vratim na vazu ako uhvati rvina gornji deo. Daleko bilo nije. Da uprostimo priču. Znači, od 2500 komada, 2400-2500 za 10 godine, 64 je izvađeno ne samo od rvinija i od srne, znači što je srna radila, što je zec radio, rvinija, monilija, crvotočac, sve bolesti, 64 komada. Kao što to često kažemo, ono što se gleda su rezultati, a ovde se rezultati vide. No znate kako, dunje su za Srbiju naravno važne i pre svega to je velika stvar, koja nekako iz nekog razloga na Balkanu ima i neku emotivnu